A sad vas molim da pozdravite Jasminu Nikolić, koja će nam ispričati u okviru kratkog uvoda u panel. Da li postoji neko mesto poput kuće? Dobrodošla. Bolje vas našla. Pa dobroveče svima. Jeziv je ovaj prizor s ovim sedištima, što ne možemo svi da sedimo jedan pored drugih. Da pozdravim vas koji ste ovde u publici, ali da pozdravim i sve koji su ispred novih malih ekrana. Očigledno je to budućnost, bar u neko dogledno vreme. Dakle, imam jedan danas divan zadatak, a to je da napravim kratak uvod u razgovor sa našim fantastičnim panelistima večeras. Svaki panel na Bizitu bude svojevrsno dobar. Mislim da će ovaj biti baš dobar. Ne samo zato što održavamo panel u posebnim uslovima, nego i zato što su gosti vrlo diversifikovani, odnosno umeće da odgovore iz raznih uglova na temu koju smo postavili za ovaj panel, a koja kaže dome, slatki dome, da li nam je kod kuće najlepše, da li nam je kod kuće i dalje najlepše. Naravno, jasno vam je, otići ćemo u teme kao što su kako se sve ovo što nam se dešava odražava na naš život, ali hajde da napravim prvi mali okvir da šta mi je bila želja, da fokusiram i ovaj panel i ovo što ćemo danas govoriti kroz jedan doživljaj doma. Dakle, znamo svi, ovo je jedna divna izreka, kaže a house is made of bricks and beams and a home is made of hopes and dreams. Dakle, šta ja sad ovde postavljam kao pitanje i kao izazov? Je li nam dom i dalje mesto na kom sanjamo, na kom smo bezbrižni? Šta se promenilo u kući, šta se promenilo u domu, šta je sve ušlo u taj dom što možda menja našu percepciju doma kakvu smo nekada imali? Šta se desilo od toga da jedno bezbrižno mesto, jer dom po definiciji je to, jedno bezbrižno mesto, mesto gde dođem i tu sam bezbedna od spoljnih faktora koji bi potencijalno mogli da me ugroze. Kako smo došli od toga da danas govorimo i čitamo razne uputstva, ne znam da li ste svi poludeli, ja jesam od uputstava, kako da radimo od kući da ne poludimo. Ima ih koliko god hoćete na internetu, ima čak i a beginner's guide to work from home without driving yourself and your family crazy. Ja neću ulaziti u te razne situacije koje imamo, svi ih znamo, ceo svet ih zna, od laveža pasa do građevinskih radova od podruma do petog sprata, do toga da deca ulaze i izlaze, da ne možemo da se koncentrišemo, fokusiramo, ali na kraju krajeva i do tog jednog opšte gubitka fokusa, jer sve što radimo, radimo od kuće, ili većinu stvari koje radimo, radimo od kuće. Ja sam jedva čekala danas da dođemo ovde, najiskrenije, da ne bih bila kod kuće, da bih mogla lepo da pričam kako sam inače nekada u životu pričala, pošto više to nemam priliku da radim. Kako je počelo, da samo malo podsjetimo, počelo je tako što smo rekli, aha, dobro, sada pandemija, moramo svi da radimo od kuće. Onda su firme počele polako da šalju ljude na rad od kuće, onda se u kuću preselio rad, onda je taj balans između života i rada poremećen. Dovedeno je u pitanje ko je šta. Čitali smo onda jako brzo da su velike tehnološke kompanije ne samo poslale svoje zaposlene na rad od kuće, nego su rekli ostanite doveka da radite od kuće, jel, nema nikakvih problema. Jer tu se sad nešto osetilo, jel, neki veliki disrupt koji je omogućio da kažemo, aha, čekaj, a što uopšte, da, jesmo radili od kuće, da, jesmo se borili za to, a sad kao moramo, pa dobro, hajmo, jel? Ovo ima prednosti, ali tu bi čovjek rekao se tako nešto desilo. To je dovoljno pitanje šta sa kancelarijskim prostorima. Danas ću ja pitati naše goste panela šta s tim? Šta sa kompanijama u kojima, koje su opustošene praktično? Šta sa tim prostorom? Jel plaćamo dalje to? Jel želimo to da radimo? Jel to neki trošak koji ćemo držati do kad? Mnogi firme su bile pošteđene plaćanja nekakvih renti za neka 2-3 meseca, ali to naravno ne može trajati večno. I sami znate da, recimo, za Google sam slučajno još tad čitala da je otkazao nekakve silne ugovore za kupovinu nekih ogromnih nekretnina, ali neće ih kupiti. Dakle, to je ogromna promjena. Dovedeno je u pitanje, naravno, i koncept open space-a, mada je on doveden u pitanje iz drugih razloga, nećemo sad o tome, ali generalno je doveden u pitanje definitivno pandemijom.
šta se desilo sa nastavom? Ovo. Dakle, odnosno ne samo ovo. Imaćemo danas takođe gosta koji će moći da nam odgovori na ovo pitanje. Šta sa ovim apsurdom? Da je prostor potpuno prazan, a nastavnik u potpuno praznom prostoru drži remote nastavu iz učionice koja je konceptualno predviđena da bude mesto učenja. Kako se menjaju sad svi ti koncepti? Šta to radi nama sa našom paradigmom i gledanjem na svet? Hoćemo li moći uopšte da izađemo kognitivno na kraj sa tim? Odgovor je verovatno hoćemo. Verovatno. Samo je pitanje koliko će trajati, kako će oblič poprimiti i da li ćemo možda izabrati najbolju stvar. Možda nećemo izabrati najbolju stvar. Onda su se sastanci pretvorili u ove Zoom screenshotove. Krenulo je vrlo entuzijastično, sećate se toga. Osmesi na sve strane. Idemo, možemo mi to, možemo mi to. To se onda pretvorilo u nekakve silne konferencije, neke nećemo uopšte spominjati, se pojavili neki silni ovoliki ekrani i gde ljudi postaju 2D. Na prethodnom slajdu ste videli ovu želju da sakrijemo dom. Stavljamo neki background iza, da sakrijemo ono što se dešava u našem domu, da se to ne vidi. Jer to ne treba. To ne treba. A i krši je. A i nismo sređeni. I znam kad radim sa studentima, inače predajem na fakultetu, i onda tražim da uključe kameru, naravno. Normalno nameštaju kose svi, jel? Da izgledamo pristojno. Što znači da pre toga baš i nismo. I sad jedna zanimljiva stvar, jedan zanimljiv fenomen. Ne znam da li znate da se 29. oktobra 2020. godine, dakle pre par dana, pojavio ovaj film dokumentarni, pardon, ne dokumentarni, nego igrani film, koji se odvija na Zoomu. I u pitanju je horor priča. U pitanju je horor priča, dakle, kreće sve kao što smo i mi krenuli sa jednim divnim osmehom, i mi smo se smeli, bilo je fantastično, i bili smo puni entuzijazma. I naravno da se dešava nešto, neću da vam pokvarim film, pošto sad sve radimo online u ovom konkretnom filmu i duhove prizivamo online, tačka. Meni ovo govori jednu drugu stvar. Meni ovo kaže sledeće. Od doma koji je bio mesto utehe, koji je bio mesto mira, koji je bio mesto empatije, ulazimo u igranje sa tim konceptom, gde sada dom postaje mesto terora. Mesto gde su vrata zatvorena, i to ne mojom voljom. Zatvorena su jer neko s polja kaže moraju biti zatvorena. Dakle, ta igra između empatije i okrutnosti je nešto što nas sigurno čeka. Razmišljajte o tome. Kako ćemo se individualno s time nositi? Ne znamo. Odgovori verovatno neće biti onoliko odgovora koliko i ljudi. Biće tipizirani. Ali mislim da treba jedni drugima da se nađemo baš u odgovoru na to pitanje. Šta sa vratima doma? Ne znam koliko vas je sklopilo prijateljstva sa komšijama. Ovde od vas prisutnih, koliko? Meni super komšije, pored mene, bave se konjima. Napravili smo i neku zajedničku, imamo male terase, pa smo napravili između dve terase jedan šank. I onda smo tu lepo večeravali, tu smo popili piće uveče, nastavljamo da se družimo. Pa smo onda renovirali i podrum. Ne znam koliko vas je nešto renoviralo, kupilo voćnjak, zasadilo orahe. Dakle, vraćamo se domu na jedan drugi način. Tražimo utehu u lokalu. Tražimo to sigurno mesto, negde gde smo ga možda izgubili. Ono nije bilo tu. Jer smo jurili, jer smo u pola šest kretali za Nove Sadove, Cirihe, Sarajeva i Brisele. Sad smo dobili to vreme. Dobili smo tiraniju doma. Ali smo dobili i malo širi dom, dobili smo lokal. Dobili smo pravu pravcatu podršku, jer jedina podrška je podrška koja dolazi iz realnog sveta, a to su ljudi oko nas, dakle zaista i bukvalno oko nas. Naravno, nekad može biti i nešto drugo. Tri u jedan, dakle šta sve radimo još u domu, osim što prizivamo duhove? One tipične priče, u pidžami gore sako, jel, vežbam u domu. Praktično, ceo život se odvije na čovekovom telu. Jeste se zatekli u kombinacijama sport, pidžama i kravata? Jel možete budete iskreni? Sigurno ima ljudi koji su jako uredni i svaka čast. Dakle, to budu te kombinacije, jel? Gde ljudi, prosto šta ćete, idete tako kroz dan, ono se pakuje jedno na drugo, a vi se tako počinjete, bit ćemo neka vrsta mešapa svih stvari koje radimo u kući.
Ako ne radimo u kući, gde radimo? U nekim celofanima, pošto moramo da napravimo ove fizičke pregrade, pa ili vežbamo u celofanima ili jedemo u celofanima, ne znam šta ćemo s tim da radimo, to ćemo tek videti, kako će se ovo dalje odviti. Putovanje, kao još možemo da putujemo, ali nemamo gde. Nemamo gde. I onda imate ove pokušaje azijskih zemalja da naprave te flight sick putovanja da ljudi mogu da uđu u avion pa da lete. Iako flight to nowhere, ali nikud ne lete. Ima nekih restorana sada koji liči na aerodromske restorane. Dakle, već se javlja neka vrsta nostalgije. Za onim, kad kažete nostalgija, za čim? Za onim što je prošlo. Dakle, nema ga više. I to pitanje se otvorit će se veoma mnogo danas ovde i završavam sa muzičkom industrijom. Otvorit će se pitanje ima li nazad na staro, koncerti, ovo je bila moja omiljena pevačica na LP i onda sam ja naravno potrčala kad god, to jest kad je pravila prvi live stream koncert, odmah sam kupila kartu, sve to i onda su nas zamolili da kao verni fanovi snimimo kako tapšemo i ovacije. Da bi oni to mogli da umiksaju, pa dok traje koncert live, da oni mogu da puste tapšanje ovacije. To je bilo rešenje. A imamo danas jedno drugo rešenje, uživo sa nama ovde, a to je momak koji je pevao spomenutim komšijama. Dakle, neko ko je od uticaja pandemije na muzičku industriju napravio jednu lepu stvar, i kasnije ćemo napraviti uvod u našeg gosta, panela, a evo ja ostavljam otvorenim ovo pitanje, ne znam da prepoznajete ove cipelice. To su cipelice iz Veštice iz Oza, jel? Kad se devojčica vraća konačno kući i onda, ne veruje da može da se vrati kući, i onda je pitaju, jel može? Oni kažu, može, šta treba da uradi? Da triput nogama lupi. I onda će se vratiti kući. Dakle, pitanje za sve nas je, verujemo li u to? Da, možemo da se vratimo u starom konceptu doma. Verujemo li da je to moguće ako ovo potraje? Verujemo li da je moguće ako ne potraje? I šta će se uopšte desiti sa međuljudskim odnosima i sa domom kao mestom gde se osjećamo sigurno? Najlepše hvala.